Dragi moji, kako vidite, danas neće biti regularnog nedeljnog ručka. Iz razloga što sam spremala proslavu diplomiranja i magistriranja mojoj Aleksandri i Eleni. Ja sam samo ukratko snimila šta sam spremila i šta sam pravila, a ja vjerujem da ćete vi razumjeti što nema previše snimanja, jer teško je kad je velika grupa baš i snimati. Nadam se da ćete uživati u ovome kratkom videu i ukratko pogledati šta sam spremila i koje sam torte pravila. Ja vas puno, puno pozdravljam!